Isplata novčane pomoći mladima koji imaju od 16 do 29 godina počela je u ponedeljak. Oni sa kojima smo razgovarali uglavnom kažu da je novac legao, ali da ga nisu podigli. Pitali smo mlade na šta će potrošiti 100 evra. Ja uglavnom te pare ću potrošiti na pametne stvari, neću otići u kafanu i tako popiti te pare, nego ću uzeti sebi stvari, verovatno. Je li legao novac? Ne, ne. Još i ništa legao? Ne, ne. A znaš na što ćeš potrošiti? Pa nešto. Na sebe. Šta ćeš da kupiš za 100 evra? Pa verovatno neku odeću. Šta je potrebno meni u kući ili tako to, misliš, više uglavnom ono što treba mojima više nego meni. Znači tako. Podelit ćeš? Pa da. Pa na sebe, generalno na teretanu i ulagala bih u sebe, kupila bih sebi neke sitnice generalno. Jesu to planovi? Da. Ma potrebe da kažem svoje, kozmetiku, šta već treba, odeća. Na što si planirala da potrebe? Pa na stvari uglavnom. Garderobu? Da. To uvek treba? Naravno. Pitaju roditelji šta ćete sa tim parom. Da. I šta ste im rekli? Pa ne znam još ništa. Hoćete podeliti sa njima? Ne. Ima i onih koji nisu želeli pred kamere, ali su rekli da će deo novca uplatiti u humanitarne svrhe. Pitali smo ih i šta misle o ovakvom vidu državne pomoći. Pa mislim da je to dobra stvar za ljude kojima je pomoć potrebna. Pa okej, da svi dobiju jednako, ali možda treba i ugroženima dati. Malo više, da. Da. Pa ja mislim da je trebalo da se uvede tipa, ne znam, za decu bez roditelja ili tako nešto. Pa mislim da je to super, da bi mogli još nešto da daju. Za 100 evra prijavilo se nešto više od milion mladih od 16 do 29 godina.